Član 2. Amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Izvolite, dr. Vladimir Pavićević. Izvinjam se samo, gospodine Pavićeviću. Vlada i Odbor za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu nisu prihvatili amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Izvolite, dr. Vladimir Pavićević. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani predsedavajući gospodine Bečiću, poštovani ministre Selakoviću i poštovani gosti. Dve su stvari koje ovde hoću posebno da naznačim, koje smatram da su veoma važne, a koje govore u prilog toga da ovaj amandman treba da se prihvati i da je predlog zakona o zaštiti uzbunjivača, kada imamo amandman na član koji se tiče značenja izraza, jedan nepotpun predlog zakona. Najpre, našim amandmanom želimo da se u tački 1, u tački 2 doda jedna kovanica koja glasi učinjeno u skladu sa ovim zakonom u tački 1 i u skladu sa ovim zakonom u tački 2. Molim vas, još jedno moram ovde to da kažem. Gospodin Selaković je u obrazloženju zašto ne može da se prihvati ovakav predlog napisao da ne može to da prihvati iz razloga što pravo na zaštitu zavisi od toga da li je uzbunjivanje izvršeno na način propisan samo predlogom zakona, već i drugim zakonima. Time nam, kako ja razumem, gospodin Selaković saopštava da ako u jednom zakonu piše u skladu sa ovim zakonom, da to može da bude u neskladu sa nekim drugim zakonom koji se tiče sličnih stvari. Gospodo, to znači pravni nered. Skupština nikada ne sme da učestvuje u stvaranju pravnog nereda. Druga stvar, mi smo predložili da se menja i tačka 3, da umesto poslodavac piše organizacija. Opet nam je ministar Selaković objasnio da poslodavac ne može da se zameni izrazom organizacija zato što bi to izazvalo zabunu u primjeni zakona. Ne bi izazvalo zabunu jer mi u našem obrazloženju vrlo precizno kažemo šta znači organizacija. Vrlo precizno to objašnjavamo. Molim vas, ako narodni poslanici neće da prihvate ovaj amandman, da gospodin Selaković povuče ovaj predlog zakona, to ova vlada u ostavci može da uradi. Hvala vam. Zahvaljujem, gospodine Pavićević.